Ja mu kažem, ukazao si mi veliku čast, jer to može se desiti i meni i svakome. I dođe i kaže, zamisli šta mi se desilo. Ti imaš porodicu, imaš sve i tako dalje. Molim te, hoću da se posavetujem s tobom. Sin mi je došao sa dečkom, jedan sin mu je ženjen, ima 2 dece, i kaže sa dečkom kući, kaže, tata, ja se selim. I to ja kad sam vidio, ja sam uzeo pištolj da gubije. Skočila je žena, ovo, svi i tako dalje. I kaže, tu ti spavanja više nije bilo, izbacio sam ga iz kuće i priča mi to. I ja mu kažem, normalno, prvo otvorimo flašu rakije, da smirimo živce za opuštanje. Pa onda uz piće polako. Ja mu kažem, ukazao si mi veliku čast, jer to može se desiti i meni i svakome. Znači to, ko se rodi sa tim, to ne možemo mi sada tu da utičemo. Tako, uglavnom, spasio sam jedan život. Slušaj, a šta hoću da kažem? Pa to može svakome da se desi.